Gradonačelnik Vladan Vasić sa saradnicima obišao je radove na izgradnju otvorenog basena koji traju već nekih 20 dana i odvijaju se planiranom dinamikom. Tom prilikom gradonačelnik je položio kamen temeljac za izgradnju kompleksa otvorenog bazena. Veličina otvorenog bazena biće kao 2,5 olimpijska bazena. Ovo je Pirotu falilo, vidi se i po interesovanju građana i po interesovanju dece i omladine, vidite da je tu deo dece takođe i ja se nadam da ćemo ono što smo planirali, ono što mi se čini u ovom trenutku realno, iako je dosta ambiciozno, već sledeće godine moći da se kupimo u novom bazenu. Na ovaj način uz sportski kompleks Senjak koji obuhvata i halu koju smo izgradili i meni je posebna čast što sam i za halu i za bazen i evo za otvoreni bazen položio kamene temeljce, dakle uz halu, uz bazen, uz stadion, uz kej, uz budući čak i otvoreni kompleks koji planiramo da radimo možda i na kupolištu sa hidrocentralom, ali to je posebna priča, Pirot dobije jednu celinu kakvu retko koji grad u Evropi ima. Dve funkcionalne celine, kompleks otvorenog bazena kao i kompleks zelenih površina, zauzimaće površinu od 2,2 hektara. Jedna je kompleks otvorenog bazena, a drugi su zelene površine sa pratećim sadržajem. Što se tiče izvođača radova, to je SIB Invest iz Niša, vrednost radova oko 420 miliona dinara i ono što smo sa izvođačem radova i sa nadzornim organima dogovorili, to je rok okvirni završetak radova 360 dana. To znači da ako nas vremenske prilike posluže i ako sve bude onako kako smo planirali i želeli, da bi sledeća godina verovatno bila delom i kupolišna za sve naše sugrađane. Direktor sportskog centra Nenad Đorđević iskazao je veliko oduševljenje što će Pirot dobiti i otvoreni bazen i dodao da će se i dalje raditi na promociji sporta u gradu, na šta ukazuje skora izgradnja sportskog olimpijskog sela. Danas smo započeli radove na otvorenom bazenu, imamo zatvoreni bazen, imamo prelepi kej, gradski stadion koliko toliko održavamo, teniske terene smo poboljšali, fiskulturna sala u školi Mladost, hala kej. I ono što ste vi pitali šta bi možda nama nedostajalo da budemo stvarno jedan sportsko-turistički centar, to je možda jedno sportsko-olimpijsko selo za smeštaj kapaciteta, jer mi u budućnosti hoćemo da pravimo kamp za vaterpoliste koji bi ovde dolazili na priprema našem zatvorenom bazenu za fudbalere na gradskom stadionu. Znamo sa Mirotićem, sa Karijem Pešićem, su već počeli pripreme za košarkaške kampove, a da vam kažem da već imamo idejni projekat koji će biti iza teniskih terena, već idejni projekat za takvo jedno sportsko olimpijsko selo i za turiste i za sve one sportske kampove u budućnosti radimo o tome i verovatno ćemo ga na sledećem konkursu IPA fondova već predstaviti i nadam se da će biti uspešno realizovan. Đorđević je iskoristio priliku i podsjetio na značaj zatvorenog bazena, kada je na Božićnu školu plivanja došlo 80% neplivača, zahvaljujući koji je taj broj smanjen na 50. Otvoreni bazen neće biti velike dubine, dodaje i nada se da će on pomoći u tome da stopa neplivača bude sve manja i manja i bliža nuli.